Pa dobro, sa sve rance. Znaš šta mi poslala jučer? Poslala mi čekovnu karticu. Slikala mi pa neko gira neto lično stavku. Pa dobro, čekaj pare. Ja nisam da života kako te melje, kako ni meni. Nemoj da te melješ. Verujem mnogo što šta pravila što kako ti Neću da bude u kavi, dobro. da bude u kavi. Pa da li postoje pozivanje. Jak ne daju, onda kako? Vraćamo si ovdje. Da, stavi tu jaknu. Jučer sam i Dragiša, pričao s Dragišom. Jeli? Jes, pita Dragiša za vas, jes. Izga nešto. Mugo budeš u pedu. Ajde, neki sa srećom. Ajde, prijava. Ajde, pani, živim 100 godina, možda tako Ako znaš da uživaš, bit će ti lepo. živjeli 100 godina i A mislim da znaš. Samo kamera to. Da, dobro, Tako da gođemo. Ajde, živjeli. Živjeli da pila i u penziju. Prva si došla, to je, znaš šta? još 47 godina u penziji. A moja nena, Moga mi zet, Snežo, vrši. imam zeta, da ona mi je... Čekaj ovo da čuje zet, da nisam malo. Imaš zeta, a? Ima i toga. Ima i toga. Ja, to je. Znaš što, zetom nikad nisu loši. Nije li- Čupaš uši na vreme i Ali onda. zet nikad nije bio ovo. Znaš i to. O da, a kaže ko ima zeta ima i magarac. A ne znam koliko je ovo sad sa YouTube. Rekao sam da moraš da edituješ video ili izvišeš sve Nema, kod mene sve čisto. Još malo, tako. Ana, isti.
Još kad popiješ neka ne nakon se tamo Mislite da ste u mrtvom uglu? Zamenja kadro, tako.
Samo moraju da pripremi. Miro, poslužite se tanjinicu samo